U opštinu Ši danas su stigla dva automobila na elektropogon. Primopredaja vozila između uvoznika i kupca obavljena je ispred zgrade opštine Šid. Opština Šid je opredelila sredstva za nabavku ova dva električna vozila. Jedno će biti namijenjeno za potrebe opštinske uprave, a drugo će biti po prvi put namijenjeno za potrebe odeljenja za inspekcijske poslove. Osnovna prednost ovih automobila jeste dakle što su ekonomični, što malo troše, što su niski troškovi održavanja, takođe ne emituju buku niti ikakve štetne gasove. Veoma je važno dakle da naše inspekcijske službe budu efikasne u radu, tako da je dakle ovo glavni cilj nabavke ovih automobila. Vozila su gotovo nečujna, tako da sem što ne emituju štetne gasove, ne stvaraju ni buku tokom vožnje. Laka su za upravljanje sa automatskim menjačem i pogodna za gradsku vožnju. Službena lica, ovlašteno službena lica, inspektori svakako imaju obavezu, odgovornost i ovlašćenja da vrše terenski inspekcijski nadzor. Dakle, mi to obavljamo svakodnevno i jasno je potreba za ovakvom vrstom vozila. Ono što nas posebno raduje jeste činjenica da se upravo radi o ovakvom vozilu zbog njegovih karakteristika. Dakle, prve i najvažnije, a to je zasigurno činjenica da ovakvo vozilo ne emituje štetne gasove u atmosferu, ako znamo koliko je na lestvici visoko zagađenje od saobraćaja. I eto, da svaki pojedinac, da kažem, treba da teži ka tome, odnosno smanjenju zagađenja, ako znamo koliko je danas zagađen vazduh. I eto, svima je jasno da ovakva vozila praktično u bliskoj budućnosti saobraćaj će biti zastupljena sve više i više. Mislim da ako uzmemo u obzir sva ta zagađenja, da će oni imati primat i čak mislim biti i obavezna. Tako da smatram da je ovo jedna mudra i dalekovida odluka. Cena ovih automobila na elektropogon je nešto više od 15.000 eura, a za njihovu registraciju nije potrebno izdvojiti više od 50. Mogu da razviju brzinu do 90 km na čas, što je sasvim dovoljno za gradsku vožnju. Vozila su na elektropogon, litijumska baterija nove generacije, 13 kWh, koje mu daje neke autonomnosti od 170 km sa jednim punjenjem. Prihvata punjenje na kućnu struju 220 V, znači svako može ko ima pristup utičnici i garaži da koristi dobra strana je struje, da kažem. Mislim da te elektroautomobili ne treba da budu luksus i da je to samo u nekim automobilima preko 100.000 evra i neke strašne cifre, nego nama ideja bila s ovim, da kažem, biznisom, da pri elektrifikaciju malo prište približimo našem narodu i uopšte srednje klase ljudi, kao što smo i mi, da bi mogli da uštede na gorivu, na servisu koji skoro pa nema za ovakva vozila i tako dalje. U suštini cela ovaj eco drive, kako mi zovemo liniju proizvoda, se vrti oko jedne reči, a to je ekonomičnost i ušteda. S obzirom da je vožnja električnog automobila 30 puta jeftinija od onih na benzinski ili dizel motor, uštede koje tek treba da se ostvare nisu ni malo zanemarljive. Prednost ovih automobila je u tome što su im gabariti izuzetno mali, tako da su veoma pogodni i za parkiranje. Izlazak na teren radnicima opštinske uprave i odeljenja za inspekcijske poslove sa ovakvim automobilima doneće mnoge olakšice i prednosti.